Poštovani prijatelji, ljubitelji lepe pisane reči, okupili smo se ove jeseni u gradu na Belici u čast kraljice umetnosti poezije. U Jagodini se po prvi put označava Republički festival recitatora dece i mladih Recitacionica. Našoj publici predstavit će se 30 mladih recitatora iz svih krajeva Srbije, koji će se nadmetati u izraženom kazivanju poezije. Ovogodišnji festival Recitacionica otvorit ćemo himnom festivala, koji će izvoditi Marina Valov, Milica Čikarić, Jagoda Andrejić i hor muzičke škole Vladimir Đurđević. Uživajte!
mladih, sa negovanjem srpskog jezika i lepog izraženog govora, krenemo još od malih nogu. Zato nam je izuzetno zadovoljstvo što su deo programa svečanog otvaranja festivala i deca predškolske ustanove Pionir iz Jagodine. U narednim minutima uživamo i bodrimo aplauzom. Una Jeftić, Pionir. Uroš Kiltlić, takođe iz Pionira. Jelena Milošević, Lepirić. Eva Nikolić, Pionir. Viktor Stanojević, Pivara. Posle će nam se predstaviti hor muzičke škole Vladimir Đorđević sa još jednom numerom. Pa se ove javaju na vlasnicu malog,
kukala na starija. Užas je ta Marija, pogledaj me kako sam praškila i bela. Jesta nisam nova, al sam ipak cijela. Za urednost nema ni smisla ni dara, pa smo evo ove ostale bez para. A druga će reći, zalud trošiš reči, samo što sam kupljena i blistam od sjaja. Ne smem ni da pomislim na što ću da liču, kad me nosi drapala i aljkava Maja. Čitav dan se močala po blatu putu, pa sam evo dobila ovu fleku žutu. A kad vidi barice, veruj mi drugarice, sva blista od sreće, tako suvo neće. Sad i svakome koji čeka, čekaj me, ja ću sigurno doći. Lepim stihovima. Pozivamo
Stefana Lazarevića iz Svilajnca i Katarinu Jeličić, diplomiranu glumicu Jagodine. Vesna Maksimović, naša tajna. O tebi neću govoriti ljudima. Neću im reći da li si mi samo poznanik bio ili prijatelj, drag. Nikakav je. Ni da li je u našim snovima i žudima dana ovih ostao trak. Neću im reći da li iz osame, žeđi, umora. Ni da li je ikada, ma koji od nas, drugo volelo. Niti srce naše, da li nas je radi nas ili radi drugih kad god volelo. Neću im reći da li je život ili od smrti strah spajao naše ruke. Ni da li zvuke smeha voleli smo više od šuma suza. Nikome neću reći kakva se zbog tebe pesma događa u meni večito. Da li opija toplo kao šume naše proleća. Ili tiha i tužna ćuti u meni večito. Nikome neću reći da li se radosna ili boleća pesma događa u meni. Od pamtiveka hiljadu je puteva svetskih, a da bi kroz pakao prošao morate sprovesti pesmu. Od šaptača do tapšača ne provlači se reč o sreći. Istina se često govori ćuteći. Život ide dalje sa svakim koji spava. Hiljade je glava mislilo o ženi, nek te ne zbuni prolaznost i slava i smrt ima put kojim gaze blažan. Ne misli o prošlom, to je vreme laži. Život može živeti dok god traje vreme. Večnima je, kažu, zabranjeno pasti, večnima su slasti zemlje opupelo seme. Ne misli o sutra, to i ne postoji, planine su zgasle i mora otekla, pa niko neće dan da ti prošle broji, svakog nosi jednom zaborava reka. Nek ti je za nauk, od postanja sveta i svih onih malih nesvatljivih jada, koliko god da zbiraš i sabiraš leta, jedino što imaš dešava se sada. Sa nama je večeras i vokalna umetnica Milica Čikarić u pratnji Danila Jokića. Zamolit ću ih da nas iznenade i razvale jednom numerom. Iza leka samo se
sve ko zvezda sja. Iz daleka samo divimo se svemu. Ne, nek mi ne priđu oka tvoja dva. Yeah.
lagan vetar na krivima radi. Ipak, ja te u srcu sačuvam, kroz sve dane u burama ratnim. Ta sećanja mogu da se kupe, mala moja iz bosanske grupe. Sad je kasno, već mi kosa sedi, slušam unu, ćuti. Nekad kane, srce služi da oprašta i kada ga drugi rane. Srce služi da svet gradiš i priznanje drugom odaš. Srcu svašta smeš da radiš, samo ne smeš da ga prodaš. Ako sretneš nekog ko srca nema, čovek budi. Pomozi mu, pokaži mu to srce iz tvojih grudi. Srce te ka vrhu šalje, srce služi da se bojiš, al da ipak ideš dalje. Moraš napredi kad boli, kad njegove vatre plamte, zbog srca te neko voli, po srcu te ljudi pamte. Srce služi da se bori, da ne da ću da se svikne, srce može da izgori, ali s praha da nikne. Sada pozivamo vokalnu umetnicu Jagodu Andrić da nam se pridruži. Thank you.
kad je svega nestalo, sve smo mogli mi, da si samo htio ti biti nježan kao nekada. A sada će nam se pridružiti glumica Gradskog pozorišta Jagodina, Marija Miladinović. Marijino pismo Vladimiru. Vladimire, najdraži, znamo da ne bunca malarija i da vam nije lako. Stojite na jednoj nozi pa na drugoj. Izgledate tako spokojno, lice vam je mirno. A znam da me priželjkujete tako jako. Znam da ne volite kada kasnim. Znate da to je moja lagarija. Znate, i kada sa vama sam sasvim, opet sam negde drugde. Udata. Možda. Možda sam samo ona skitnica što u izgoreloj kući našla je dom. Možda se nikada ne udam, jer ipak najviše volim vas kada kažete lud sam za njom. Ja znam da vas divno volim. Bol je svakog dana sve starija. Ukradite me, vaša sam Đokonda. Prekinite nit koja steže vam vrat, koja raspreda mit da je moguće slobodno ljubiti. Znamo da ne može, jer previše je pravila, ali Vladimire, usudite se, napravite korak, uradite šta ne treba, osetite ukus gorak u svojim ustima, imate svoj hladni tuš, imate deo pomorandžinog neba. Polomljeni decembar, hukćete vazduh kao besni pas, iz njega izlazi hiljadu vragova. Samo kad ne bi bilo snega, ne bi bilo ni mojih tragova, što stoički odlaze od vas. Vladimire, bolje da je malarija. Zgrčene se žile opustiti mogu. U četiri ja sam otišla i to sebi oprostiti ne mogu. Vladimire, neka ostane na onome Jack London, novac, ljubav, strasti. Ostanite neobično pošten. Ko od pesme živi, u pesmu će pasti. U potpisu, vaša Marija. Hvala. Pozivamo vokalnu umetnicu Marinu Valo da nam otpeva još jednu divnu pesmu. Što glasa
imamo tehničke smetnje. Hvala lepo. A sada pozivamo Jasminu Bošković i Jovana Ivkovića, glumce iz Petrovca na Mlavi. Moje krpice od tačkaste nade, od žeželjne želje, od šarenih pogleda, od kože smoga lica. S tobom se od malih nogu iz istog čanka srkalo, u istoj postelji spavalo, s tobom zloki nožu. U krivom svetu hodalo s tobom, gujo pod košuljom. Čuješ ti, pretvorniče, skini tu maramu belu, šta da se lažemo? Neću te uprediti na krkače, neću te odneti kuda mi kažeš, neću ni zlatom potkovan, ni u kola vetra na tri točka upregnut, ni dignutom uzdom zauzdan, nemoj da me kupuješ, neću ni s nogama u džepu, ni udenut u iglu, ni vezan u čvor, ni sveden na običan prut, nemoj da me plašiš, neću. Ni pečen, ni prepečen, ni presan posuljen, neću ni u snu. Nemoj da se zavaravaš, ništa ne pali, neću. Napolje iz moga zazidanog beskraja. Napolje dokle ću vikati, napolje. Napolje iz moje glave što se rasprskava, napolje. Samo napolje. Tebi dođu lutke, a ja ih u krvi svojoj kupam. U krpice svoje kože odevam. Ljuljaške im od svoje kose pravim, kulica od svojih pršljenova, krilatice od svojih obrva, stvaram im leptire od svojih snova i divljač od svojih zuba da love, da vreme ubijaju. Kakva mi je pa to igra? Koren ti i krn, i krunu i sve u životu. Želje ti slike u mozgu i zara ovca na vrhovima prstiju, i svaku, svaku stopu, u tri kotla namćer vode, u tri peći znamen vatre, u tri jame bez imena i bez mleka, hladan ti dah do grla, do kamena pod levom sisom, do ptice britve u tom kamenu. Spalit ću ti ja obrve. Nećeš mi dovek biti nevidljiva. Pomešat ću ti dan i noć u glavi. Lupit ćeš ti čelom u moja vratanca. Podrezat ću ti raspevane nokte, da mi ne crtaš školice po mozgu. Napujdat ću ti magle iz kostiju, da ti popiju kukute s jezika, vidjet ćeš ti šta ću da ti radim. Seme ti i sok i sjaj, i tamu, i tačku na kraju mog života, i sve na svijetu. I ti hoćeš da se volimo. Možeš da me praviš od moga pepela, od krša moga grohota, od moje preostale dosade. Možeš, lepotice, možeš da me uhvatiš za pramen zaborava, da mi grliš noć u praznoj košulji, da mi ljubiš odjek, a ti ne umeš da se voliš. Beži, čudo, i tragovi nam se ujedaju, ujedaju za nama u prašini. Beži, čudo, od čuda. Gde su ti oči? I ovde je čudo. Izbrisao sam ti lice sa svoga lica. Zderao ti senku sa svoje senke. Izravnao bregove u tebe. Ravnice ti u bregove pretvorio. Zavadio ti godišnja doba. Odbio sve strane sveta od tebe. Savio svoj životni put oko tebe. Svoj neprohodni, svoj nemogući. Napunit ću usta zemljom.
stisnut ću zube da presečem, iz pilobanja da presečem jednom za svogda. Staću onakav kakav sam, bez korena, bez grane, bez krune. Staću oslonjen na sebe, na svoje čvoruge. Biću glogov kolac u tebi, jedino što u tebi mogli biti. U tebi, kvari igro, u tebi, bezveznice. Ne povratila se. Ne šali se, čudo. Sakrilo si nož pod maramu, prekoračilo crtu, podmetnulo nogu. Pokvarilo si igru. Nebo da mi se prevrne, sunce da mi glavu razbije, krpice da mi se rasture. Ne šali se, čudo, s čudom. Vrati mi moje krpice, ja ću tebi tvoje. Miroslav Antić, Besmrtna pesma. Ako ti jave, umro sam, a bio sam ti drag. Možda će u tebi odjednom nešto posiveti, na trepavicama magla, na usni pepeljast trag. Da li si uopšte ponekad mislio šta znači živeti? Ko sneg u toplom dlanu u tebi detinjstvo kopni. Brige? Zar ima briga? Tuge? Zar ima tuga? Po merdevinama mašte u mladost hrabro se popni. Tamo te čeka ona, lepa ali lukava duga. I živi, sasvim živi, ne grickaj kao miždane, široko žvaći vazduh, prestiži vetar i ptice, jer najzad sve kratko traje. Odjednom, nasmejani u ogledalu nekom dobiju zboreno lice. Odjednom na ponekom uglu vreba poneka suza, nevolje na prstima stignu, godine postanu sivlje. Odjednom svet dok hodaš, sve više ti je uzan i osmeh sve tiši i tiši i nekako iskrivljen. Zato živi. Al sasvim, i ja sam živeo tako. Za pola veka samo sam stoleća obišao. Priznajem, pomalo luckast, ponekad naopako, ali nikad nisam stojao. Večno sam išao, išao. Stvarno, da li si kad kada mislio šta znači umreti? I gde to nestaje čovek? Šta ga to zauvek ište? Nemoj ići na groblja, ništa nećeš razumeti. Groblja su najcrnji vašar i ružno pozorište. Ti nisi za takve teatre, gde nema nade i vatre, teatre presaklih suza, gde vlada grobljanski red, gde nema svađe i pesme i nema aplauza i kraj se zna unapred. Ako ti jave, umro sam, evo šta će to biti. Hiljadu šarenih riba lepeše će mi kroz oko. I zemlja će me skriti, i korov će me skriti. A ja ću za to vreme leteti visoko, visoko. Zar misliš da moja ruka, koleno ili glava može da bude sutra koren breze ili trava? Da neka maletska tajna ili neki luckasti strah mogu da postanu sutra tišina, tama i prah? Znaš, ja sam od nekud sa zvezda, sav sam od svetlosti stvoren. Ništa se u meni neće ugasiti ni skratiti. Samo ću, obično tako, jedne slučajne zore svom nekom dalekom suncu zlatnih se očiju vratiti. Jer ja sam za teatre. Sa mnogo srca i vatre, teatre smeha i suza, gde nikad ne vlada red, gde ima i svađe, i pesme, i vriske, i aplauza, i kraj se ne zna unapred. Ja sam prelepo živeo, jer to sam zaista znao. Ako ti jave, umro sam, ne veruj. To ne umem. Ljubav je jedini vazduh koji sam udisao i osmeh jedini jezik koji na svetu razumem.
Na ovu zemlju sam svratio da ti namignem malo, da za mnom ostane nešto kao lepršav trag. I zato ne budi tužan. Toliko mi je stalo da ostanem u tebi budalast i čudno drag. Noću, kad gledaš u nebo, i ti namigni meni, neka to bude tajna. Uprkos danima sivim, kad vidiš neku kometu da nebo zarumeni, upamti. To ja još uvek šašav letim i živim. Sada će nam se pridružiti kompozitor i tekstopisac naše himne, Goran Stefanović Ćine. Voditelj i neko ko profesionalno vodi programe,
te mi je izuzetno drago što će recitacionica na ovim festivalima, koji se nadam postati tradicionalni, negovati maternji jezik, negovati lepu reč, izražajni govor i naravno dikciju koja u sebi sadrži i akcentologiju i taksmisaonice i pauzu i dinamiku, tako da ja mnogo, mnogo sreće želim svim učesnicima koji će se sutra takmičiti. Pošto je recitacionica, znači imat će sutra mnogo nasmejanih lica i tu će biti mnogo recitatora, pa da bi bili što uspešniji, nadam se da ćemo sad zajedno kao četiri hora uzviknuti kao da se talasa bura, jedno tri puta ura, ura, ura. Jel može? Tri, četiri sad. Ura, ura, ura. Jel imamo ovdje drugare, male drugare? Da vidim, dignite ruke. Ćao drugari, ja ću vam sad pročitati nešto lepo iz knjige za decu, jer ja pišem za decu, a pišem i za odrasle i odrasli će čuti nešto, ali nikad nemam i knjige. I knjigu je trebao da mi donese Žarko Buba Marko, ali njega nema. Šta ćemo da radimo? Jel ćemo da zovemo Žarka? Da! Ajmo jako da zovemo Žarka. Da. Žarko! Glasno! Žarko! Još glasnije! Žarko! Žarko! Čuje Žarko? Zovite Žarka! Ko me to zove? Ko me to zove? Nekoga Žarko! Vida, pa desmo, pa čoveče! Bravo, Žarko, ne znam ja, čekaj da pitamo drugari. Drugari, kako se zove ovaj grad? Šta kaže, Vida? Kažu Jagodina, stigli su Jagodinu, pa gde si do sad? Pa čoveče, Milja, pa ne znam, ja sam letio tamo, vamo dečija, nedelja, svašta, nešto rad. I sigurno si streo i druge Buba Mare, ili da? U malo pre sam otišao s njima na piće. Da, gde je knjiga, čoveče? Kako da pročitam? Brzo po knjigu! Ajde, aplauz za Žarka da donese knjigu! Da mu damo slobodno, pošto je mnogo umoran. Da ide da odspava malo. Pa mora da leti u druge gradove, da obiđe druge drugare. Ali mi ćemo da čitamo Žarka. Je li tako? Doći će Žarko ponovo u Jagodinu, obećavam vam. A ono što je bitno, kada je u pitanju Žarko Buba Marko, basna bajka stihovana poučanka, govori o važnosti, ljubavi i podrške u porodici i govori o lepoti različitosti. Jer Žarko je žuti Žarko Buba Marko i sva što mu se događa u porodici, školi, šumskoj carevini, samo zato što je on žut. Ali ima nešto još mnogo lepše. I veoma mi je drago i velika čast što je ilustraciji za ovu knjigu radio upravo vaš Jagodinac Čika Peđa Trajković, pa mu slava i hvala i zbog toga što smo divno sarađivali na ovoj knjizi. A evo dobili smo nas dvoje jednu vrlo lepu pesmu koju je napisao jedan drugi pisac za nas i kaže, kada je u pitanju ova knjiga, ima deco knjiga raznih, ali ova je kao praznik, i za oči, i za srce, košareno zlatno drvce. Kroz livade poezije šetao se nikad nije, takav dasa, faca, marka, upoznajte brzo Žarka. Na vas, deco, i on liči, predajte se ovoj priči, dobit ćete novu snagu, hvala Bilji i Predragu. I hvala Predragu na svemu što je napisao za decu i za odrasle i što nam je ostavio ovako divne ilustracije. Jedan aplauz za Čika Peđu. Pesma za najmlađe, a pesma i za vas odrasle, znači prvo za njih, za budućnost i upravo različitosti. Probaj srcem, a ne okom, različito da razumeš, reći će ti ono reči, ti to možeš, ti to umeš. Sve baš isto, dosadno je, različito lepše stoji, sve je mnogo, mnogo lepše.
jače, kad se sviše boja boji. Bubamare, jesmo zato zapamtile, baš je lako, svi smo, eto, različiti, ali vredni podjednako. I evo za sve odrasle, dakle za vas, drage dame i draga gospodo, jedna ljubavna, erotska, i zove se Što me budi, a iz moje zbirke poezije koja nosi isti naziv Što me budi. Što me budi usred noći kad sam... Što me budi usred noći, što me ljubi slatko nežno, što me crta pokretima u galopu i polako, što me boji uzdasima, što je vatru dlanom tako. Uzburkao reke vrele na kopljam i grudi bele, porušio brane čvrste, otpustio sve ustave. Što me budi usred noći, kad sam mirna i kad spavam. Pa juriša s takvim žarom, ko ratnike sve da sveti, i sukao britku sablju pa šeluči, kao da me od svih krije. Sabutina žene kaplju, poseko me, tako nije. Žarko i ja čekamo vas na sajmu u ponedeljak 24. Hala 1 Galerija. Pa izvolite. Uviđenja. Pozivamo direktora festivala Petra Mitića da nam se obrati. Dobroveče svima, hvala vam što ste uveličili ovo naše prvo događanje u Jagodini, što smo rešili da napravimo nešto što niko nikad nije uradio, festival recitatora. To je nešto što treba da se neguje, bar tako smatramo svi mi koji smo u organizaciji festivala. Boga mi ima dosta ljudi širom Srbije, što potvrđuju i brojne prijave. Imamo preko 250 prijava za festival recitacionica od Subotice do Gračanice, od Šida do Negotina, tako da selektor je odabrao 30 najboljih, koji će sutra nastupiti u 12 časova. Ja bih samo iskoristio ovu priliku da se zahvalim svim ovim ljudima koji su došli iz različitih gradova da podrže ovu ideju, svima vama koji ste došli ovde, i svim onim ljudima koji su poslali prijave za naš festival. Pa eto da kažem zvanično da otvaramo festival, prvi festival recitatora u Srbiji, recitacionica. Zaista smo uživali u programu koji je prožet muzikom i poezijom. Želimo da vas podsjetimo šta nas sve to očekuje u naredna dva dana festivala Recitacionica. U subotu 15. oktobra od 12. do 14. časova u sali Kulturnog centra odvijaće se takmičarski program recitatora koji će se uživo predstaviti publici i stručnom žiriju. Nakon završetka takmičarskog dela programa, svi učesnici i gosti imaće organizovan obilazak grada. U 18 časova na sceni bit će organizovano proglašenje pobednika i dodela festivalskih nagrada. Festival Recitacionica duguje posebnu zahvalnost prijateljima festivala koji su pomogli za njegovu realizaciju, a to su Planinski Reset, Radio Gong, Dunav Osiguranje, Angora Jagodina, Juhor, Ralex, Casa di Moda, Živković Pečatoreznica, S-Sprint Jagodina, Bakus Paraćin i Muzička škola Vladimir Đorđević. Generalni pokrovitelji festivala su grad Jagodina i kulturni centar Svetozar Marković. Hvala i Mariji Aleksić, pesnikinji iz Jagodine, koja daruje svoju knjigu za sve nagrađene na festivalu.